Kod mene u selu ima 2 ekipe masona. 2 masonerije. 2 masonerije. Na 25.000 stanovnika 2 jebene masonerije. Ne znam kako se to zove, ali 2 potpuno suprotne. I vrbovali su tu seljake naše. Naobičavali im kule i gradove i seljaci ušli u masone. I sad, ako su Srbi seljaci, paori, ušli u masoneriju, šta sad ti očekuješ, brate, razumeš od političara? Znači, hvala Bogu na tim starletama što dolaze na liturgiju redovno. Hvala Bogu što neko hoće uopšte da dođe na liturgiju, razumeš? A ovo je vreme takvo. Tu je to. Tu može biti samo gori. Bolje je biti nič. Samo može biti gori. I bit će sve gori i luđe.